jutro, lepotice. Još uvijek imaš vremena da razmisliš. A o čemu? O svemu. Pa ne želim da očekuješ nešto što se nikad neće desiti. Eto, neke stvari se jednostavno ne dese. Zdravo. Šta je ovo? Pošto nas ti nećeš udostojiti svog prisustva, rešili smo da ti ga vratimo. Šta hoćete, šta? Šta će mi se desi, hej? Samo polako, ništa ti neće da se desi. A ako ti se desi, neće se sećati. Pa daj, gde me vodite, nemojte, molim. Nemojte, ljudi, molim, šta radite? Šta ti kako nemojte, molim, šta radite? Čuti, bre! Slušaj, nemoj slučajno da se skinu ovo, čuo? Dobro, neću, bre! Evo imamo nekog u programu. Dobro veče, ovde Keta s Banovog Brda. I Sanja. A šta ako vidiš svoje prijatelje kao nešto više od svojih prijatelja? Mislim, žene to umeju da pomešaju. Baš zanimljivo. Samo što, Jeco, ja znam ko si ti, a znam i ko je Sanja. Provalila bi se. Mira. Dobro večer. Bez tih istigača ne vidim najbolje, ali možda napravim neki karambol, molim tu. Ko je? Ona Kristina. Kristina? Nazve nismo tu. Dajte, ponesi telefon, ponesi stvari, sve. Ajde, brzo. Marina, Vanja, izađite, pa nemojte baš da ste toliko smešne. Ej, čao, Kristina, otkud ti?